Evo ga ide. Здравствуйте. Dobro večer. Nešto mi ovo večeras ne štima kako treba. Ide, ali ne znam gdje ono išlo. Dobro večer, pišite i molim vas. Evo neko. Pozdrav Delfija, pozdrav i za tebe. Malo smo kasnili, imali smo neke tehničke probleme, a mi nećemo svakako dugo. Malo da vam se javimo. Gdje si Stanko, druže stari? Pozdrav i za tebe. Kako ste mi ljudi, šta radite? Evo ja rekao da napravim jedan mali live, da vidim kako ste mi, šta radite. Nisam odavno pravila live. Ja malo da vidim kako ste mi, šta radite, kako je vrijeme. Kod nas je malo toplije ovih dana. I eto tako, malo sad odmaramo od zimnice, od svega i tako. Juče sam bila malo na selu, da odmorim mozak kod prijatelja, malo sam se opustila i tako je to. Vidimo da li će nam još ko doći. Stanko, bolam, šta se kod tebe radi? Gdje si, što je rekao Veseli Bosanac? Gdje si, Stankec? Ima li vas ljudi? Ja malo kasnila. Tehnički problemi. Pišite da se vidimo. Bogom ga ja ne vidim. Možda je gore. A nije. Pa bogom ja dok... Jesi je Stanko, bilo i boljih dana. Evo ga kamionđija, pa našla sam ja kamionđiju, nego samo dok malo ja to mačoretam. Pa gdje si kamionđija, kako si, kako su tvoji, šta radiš? Sad se žalim što su ove cigare nešto postale korijenite. Trebala sam probati ko kamionđija da bacim ovo. Dobro je. Kogod vidi kamionđija, dobro je. Čujem i ja. Čujem i ja. Slike malo nestaje. Možda je loš internet, ne znam. Kamionđija. Dobro smo, kamerman na trening. Ja evo, rekao malo, trebalo bi bacati ove cigare, stvarno, ko zna šta je ovo, nešto šuplje.
Nekad su bili korijeni, a sad šuplje, bato moj, možda vučeš koliko hoćeš, ništa. Nekada, do duše može se nekad krivo i zapali, ko to zna. O, dobroveče, samo ja, dobroveče, dobrodošla. Vi koji vidite i koji ste na kanalu, budite moderatori, niko vam ne treba dodjeljivati to. Vidite, uvijek može da bude neka psovka, nešto dok ja primijetim, voz prođe, ja idem, šaltam tamo vamo, ali ne mogu sve da pohvatam. Možda kad ima više komentara. Baš vala, daj nam recept kamionđija kako baciti cigarete. A, bogo mi, kako? Smuko. Tako. Pazite na komentare, da neko ne bi nekoga opsovao. Pa dobro, bolje da jedeš nego da pušiš. A meni nit valja da jedem, nit valja da pušim, kamionđija, ne znam šta bi ti rekla. Evo crveni srcadi. Znači, pratite komentare, ako neko nešto počne, što ja kažem da laje, može na mene, meni nije problem, nego da ne uvrijedi nekog drugog ili nešto, brišite odmah. Čim vidite da je nekulturno napisano, vi ako možete, brišite. Što ću vam ja? Ne mogu drugačije. Šta ste kuvali, narode? Ja sam danas kuvala neku teletinu, pa sam od toga pravila supu, pa zapekla malo tu teletinu, malo karfiola, malo supe, malo mesa. Bez mesa ne može ručak da se zamisli. Ne znam, boga mi, kamionđija, da li će ih biti ili neće, sve je moguće. Sve je moguće. Večeras i Mladen ima live, pa ja neću dugo, ja ću malo da popričamo, da se malo podružimo, čisto da malo kanal ojača, što bi se reklo, da malo proćaskamo. Ja si još uvijek mirna, ali ko zna dokad će, neće dugo ni kod mene, tako je danas vrijeme. Ljudi su, nažalost, puni pakosti, nikad čovjek ne zna i ne može vjerovati nikome. Moja ti, samo ja, nikad se to ne zna. Nikad se ne zna, ljudi moji. Pa samo ja, kako si? Moja ti, samo ja. Kako da ti dam ključ? Ovo će Darko da uradi, da da ove ključeve, ja to teško da znam. Samo ja da damo ključ.
to će Darko dati ključ, jer ja te ključeve ne umijem da dodijelim. Aha, ja sam skapirala. Eto ćemo posle na kraju dati ključ, poključić da, jer neko može, otkud znam šta sve može da se desi, da pišu svašta. Što si ti problem, samo ja. Vidi, nema. Može, okej. Nikako. Dodijeli ključiće ako možeš, znači samo ja, Stankec, nema mi Mikice. Ne možeš to. Nismo mi ljudi iskusni u ovim stvarima, nećete vi nama zamjeriti, mi smo tek počeli ovim da se bavimo prije nepuna 2 mjeseca. Ključiće, Stanko, Veseli Bosanac, samo ja. Fali nam i ona Mikica, fali nam Roja, bar ih ja ovde ne vidim, ali dobro, daj ko je tu. Ja želim da znači supruga ti uzela daljinski. Ako je. Stankec. Veseli. Da. Ja samo želim da se zahvalim Veselom Bosancu i naravno Mladenu, koji vjerovatno sad nije tu, da se zahvalim njima dvojici, znači oni su... Na kraju ćemo dati ključeve, ne mogu ja sad s telefona da uđem, zato što mi streamuje s kompjutera i ne da mi da, znači na kraju ćemo dati... To za neki budući live. Ja mislim da to ostane. Želim, pa trebalo bi da ostane. Pišite, ostanu li ovi ključevi kad vam se daju. Znači da se zahvalim Veselom Bosancu i Mladenu što nas često pominju na svojim live-ovima. Znači zahvaljujemo se još jednom i dosta je, više ne mora nas pominjati. Ko će da se pretplati, ko će da zaprati, on će da zaprati, ko neće, ne mora. Mi smo i početnici, tako da, eto. Nepovjerljiv. Zašto Veseli Bosanac? Pa vidjet ćemo da li će biti uspješno ovome. Eto, meni bi bilo drago čisto da ljudi vide, mislim da nismo mi svi toliki baš bogalji, da eto pogledaju po nešto normalno, po nešto
dobro, ako je to dobro, a nadam se da jeste, za sve treba strpljenja. Prosto mi je bio cilj ne da se pohvalim, nego da pokažem zato što ima dosta ljudi, oni nisu ni krivi što je to tako. Neki ljudi misle da mi prosto ne možemo ništa. Naći ćeš ti ključeve, nareži brate, nareži ključeve i nema problema. I zatori da oprostiš svuda po jedan i onda kad izgubiš jedan, naći ćeš drugi, neđe, moraš. Ne, ne. Kažem, ima ljudi koji misle da mi koji ne vidimo da ne možemo ništa, da ne možemo, zbog toga sam ja došla na ideju da otvorim ovaj kanal, da prosto ovi koji vide neke ljenčuge ovako, da vide da nije to tako, da možemo da skuvamo i svoje djeci i da počistimo. Ne, nije niko rekao, Bože, sačuvaj, nego ja kažem zbog ostalih ljudi koji nisu informisani i koji nisu upućeni u to, jer vjerovali ili ne, ja jedanput kad sam, doduše, davno je to bilo, tako, to sam htjela da kažem. Bogajli su oni koji neće da rade. Ja sam jedanput otišla kod neke frizerke da isfeniram kosu i ona je mene pitala, vjerovali ili ne, ko tebe kupa? Što mi je bilo smiješno. Tako da ima tu ljudi koji ne znaju, koji, na primjer, s kojima se ne družimo, s kojima nismo neki veliki prijatelji ili tako nešto, i onda ljudi misle da to jeste stvarno. Znači, pitala me žena ko tebe kupa. Tako da ja sam nešto se sjetila toga i došla sam na ideju, eto, da otvorim kanal, da pokažem malo da nije to tako crno kako oni gledaju, a mene to ne vrijeđa, meni neka to bude simpatično, ljudi nisu krivi što nisu upućeni. Istina je da ima i slijepih ljudi koji nisu baš nalažljivi, koji nisu, pa koji ovi koji vide, ali ima nas dosta i koji se snalazimo i niko nas ne vodi, znači idemo sami u prodavnicu, gdje se kupaš i gdje školjke skupljaš, tako je. Kažem, nije to baš jednostavno i lako, ali kad ti kao mali, kad tako to ti ostane, da ne znaš i da ne vidiš, ti onda radiš kao i da vidiš, kao da, eto, ne znam. Jeste samo ja, to je živa istina. Pitala me ko me kupa, pa ima, ne vide dalje od nosa i to je tačno. I samo je to tako, znaju da polemišu o nekim glupostima, a da ne vide sami sebe. Tako da ima vrlo, vrlo uspješnih ljudi koji ne vide, koji su na neki način osobe sa poteškoćama u razvoju. Jeste, Stanko, tako je. Ali eto, Bog dao i ovu tehniku, dao i ove kompjutere i ovo. Eto vidite, ja, na primjer, dok se nisam udala, ja sam na kompjuteru non stop visila sva što sam znala, čitala knjige, narezivala CD-ove. Boga mi, kad su nastale obaveze, sad malo manje na kompjuter, to Darko zna i Darko radi oko toga, jer ja zaista nemam vremena. Ima se porodica, mora da se radi i tako je to. To je to što sam vam željela reći. Upravo zbog takvih stvari sam otvorila, jer su ljudi neinformisani, a i mediji, ne kažem ja da treba prosto da objasne ljudima da nije tako sve crno, da možemo mi, a ne
O, Jesi Dajana je ono, ti bješe Roja. Jesi Dajana, kako si? Malo su, kažem, mediji krivi što malo ne upute ljude u sve to. To ne valja da se preda nikako niko Stanko, niko se ne smije predati. Okle tebe utorkom Roja. A gdje si, Roja, kako si? Gdje si ti nama do sad? Još malo da vas držim, pa ne znam u koliko Mladen ima live, prosto ako neko želi da gleda da... Ali Mladene zezni, ja sam post najavila prije tebe. Prije tebe, tako da znaš Mladene, ako me čuješ neđe, ako budeš slušao, ne znam. Ode Darko da puši napolje. Bogu hvala, Roja, dobro je. Može, kad ne može bolje, dobro je. Šalim se, dobro je. Mladen, polak. Jel biše polak? Bolje. Svađala se s narodom. Ja sam jutro s Bogom i opet se borim za neka svoja prava. Sve nešto ispravljam neku krivu drinu. I ja sam čitavo jutro polemiku neku vodila, ali izgleda da sam uspjela. Pa mi tako nije ni žao. Jer moraš, ako se nekad ne posvađaš, ni to ne valja. Nije bila svađa, u stvari prepirka. Šta ću ja, nisam videla u koliko moje live. Ja ga ovim putem pozdravljam. Hvala puno, Delfija, ako ja dobro ovo čitam. Ja se izvinjavam, meni piše Delfija, a sad možda i Delfina. Tako, Roja, tako. Tako i treba tako. Dobro je da sam potrefila. Pozdrav, da sam. Delfija. Dobro, Delfija, da znam, da ne pogriješim. Nešto može neko da se i naljuti nekad.
fina si što nisi, svi smo mi fini, samo da ne potkopavamo drugi. Više sam se danas prepirala, pa više sam zapetljala. Važno je da ne pakostimo drugima, da ne radimo ništa što ne valja, a kako se zovemo i to nije ni važno. Znači, Darko, zapamti, Bajani ključ, samo ja ključ, Veseli Bosanac ključ, Stanko ključ, da budu moderatori, oni će ipak prije zapratiti, kažem, propratiti, pardon, ako neko piše nešto što ne bi trebalo da nekoga vrijeđa. Kad sam ja u pitanju i mogu, ali da mi baš goste maltretiraju, to ne bi voljela. Hvala vam svima što ste došli, što ste me ispoštovali. Ovo može biti on, Baksus Dasa. O, Stankec. Možda ima stvarno malo više. Pa šta ćeš, ništa te neko što obrišeš. Bosanac. A još rekao Bosanac, ajde malo se svađajte dok podijelimo ključeve. Sad ću ja malo se vi svađajte, što reče Bosanac. A koliko ima Nikova. Vidi ga. 3 Nika ima Stankica. Sad ja dijelim ključeve, sad se ja čujem vjerovatno. Odavde, ali nema veze. Ko ide? Ide Veseli Bosanac, normalno. Čekaj, sad ne diraj. Sad nek se svađaju, pa posle vidi ćete. Sad ćemo. Svađajte se, Darko, nešto eksperimentišemo i da vas koji svađaju napolje džabac. Dodaj to. Evo ti ključ. Sad ćemo. Evo ga, kamion. Ko ide? Neko piše ne meni. Evo, ključeve, poradite što znate. Nema meni. Još da mogu po nekom čokoladicu ovako da vam dodam. I po jednu kafu, popijemo, da mogu, nažalost. Samo ja i dalje. Pošto ne nema. Malo što rekao, sad će se palo.
Evo, samo ja, Stankic, čekaj da nađemo Roju. Evo je Roja. Pa to, aj sad nek se svađaju, sad ti gledaj. Koja izma? Ključ. Tamo ti je neđe. Pričam Ćoro na Ćoretali ga. A i šta će ti? Tamo ti je neđe. Pokazalo mu vaga error. Nema na čemu. Hvala vama što ćete malo propratiti da ne bi neko, šta znam, navikli smo na sve i onda, a malo nam internet loši. E pa, malo nam izgleda loš internet, kako pišu. Evo dobar ključ, kaže Veseli Bosanac. Kakvi bre, Delfija, odlično je to što vas ima da pomognete, jer ako nekad bude više, na primjer, pratilaca ili više gledalaca, nikad mi ne znamo ko može da bane, da psuje, da vrijeđa, to mi nije cilj. Evo, Stanko po tuđim kućima hoda, popravlja zbog ključeva. Tako da, eto, ljudi moji, hvala vam, da vas ne zadržavam. Evo, ništa nisam imala pametno ni da vam kažem, ali eto, malo da se uključim u live, da malo proćaskamo, pa evo, pozivam Kamiondžiju negdje da bude naš gost. To ćemo se dogovoriti u nekom live-u da bude kod nas. Pa Bože... Evo samo ja, hoće Darko da te čuje, pa možeš i ti biti gost u našem live-u. Tako da, ko god želi možemo da live-amo. I eto. Tako, kad budete htjeli. Da, dogovorit ćemo se.
pošto nam je malo lošiji internet večeras izgleda, ja ću vas pozdraviti, zahvaliti vam se. Što ste bili moji gosti, da Bog da čovjek može i uživo. Možemo, Delfija, kad god poželiš jutarnju kafu, ko nema YouTube kanal ili nešto slično, ma ne mi to kašalju cigareta, Roja. Ovo je nešto, Roja, zašlo, vidiš, pa i na mene hoće. Otišla kaverna. Htjela da kažem, ko nema YouTube kanal ili nešto, a ako neko želi, možemo i privatno da se čujemo putem Messengera ili tako nekih stvari. Ko hoće privatno, ako ih ima i takvih, neka me nađe na Facebook, Vera Milošević, poznaće mi tamo sliku, ovu ljepoticu. Bogu me, ne znam ni šta mi je na onom profilu. Možda mi je čak i pokojna majka, jer sam se neki dan nešto na nekom portalu tamo svađala. A ona izgleda majka i nena, pokojna majka, žalosti. I neki mi dečko, tamo mi neko napisao, ajde baba, brini se. Brini se baba o unučadima, mani se ti ćorava posla tamo oko neke biblioteke. Kad posle me zove komšija, kaže, znaš što ti ono rečeno, reko što? Kaže, na slici ti majka, žalosti moja tužna. Nisam znala da mi je majka na slici, a moram je jednu maći da bar nju ne vrijeđaju. Ima, evo, Kamionđija YouTube, koliko hoćete. Znači, koga zanima, možemo, ko želi. Ovo piše, ostavim cigare i vičem, nikad nisam pušila. Pa kako ću ja to da izvedem, prijatelju? Aj, dobro, nema veze, probat ću. Probat ću, neđe pa javim šta sam uradila. Ako budem govorila nikad nisam pušila, onda ću lagati sama sebe, kukala. Pa kako ti misliš to? Stanko, Dasa. Nikad nisam pušila. Bože, lagaću samu sebe, bolan ne bio. Tako, ljudi. Ajte onda da vas više Verka ne smara, pa se mi čujemo u nekom narodnom live-u ili kako god hoćete. Eto, rekla sam i Facebook koji je, pa javite se da će kulamo, što rekla, da pijemo ujutro kafu, možemo tako, eto, da se malo popričamo. Aha, dobro, Dajana. Hvala vam svima što ste mi bili moji gosti. Ako sam propustila neki komentar, ja se izvinjavam ili nekoga preskočila. To se dešava svima, kamoli meni. Pa se čujemo mi u nekom narodnom live-u. Kamionđe će biti gost, samo ja, evo, poziva je Darko da bude gost. Pa kako hoćeš, samo ja, ili ga nazovi da ti čuje glas ili da nam budeš gost. Pa ti vidi šta ćeš. Puno vam hvala svima, ljudi moji, pa se čujemo. Gdje da sad ovo da prekinem gore? Streaming uživo. Posjećeno. Ko će ovo da lista? Nedostupna webkama. Upravljajte lista. Podešavanje ovog kanala. Pošaljite povratne informacije. Uživo. 3928, to ne znam ništa znači. 10 9 8 7 6 5 4. Darko, morat ćeš ugasiti. Nema, ne mogu da nađem. Ćao, ljudi. Nema, ne mogu da nađem, majke. Nemoj da zakasnimo po dijete. 13 minuta do 9. Evo ti. Kada bježim ja. Što da bježiš, ne ujodaš.
Igor Rašo. Da.